Ako ima pravde, ovo će se sve vratiti. Završen je drugi dan protesta ispred zgrade Narodne skupštine u znak podrške Novaku Đokoviću. Veliki broj građana, njih nekoliko stotina, došlo je da pruži podršku najboljem teniseru sveta. Prisutnima se kao i dan ranije obratio Novakov otac Srđan Đoković. Ispred Narodne skupštine igrao se i tenis, emotivno izlaganje Novakovog oca, ostatak okupljenih ispratio gromoglasnim aplauzima. Veliko hvala za ovih nekoliko miliona ljudi i vi ste nekoliko miliona ljudi ovde za mene. Svakoga dana će nas biti sve više. Vi ste naša braća, i vi klinci i mi matori. Znamo zašto smo došli, jer ovo znači Novaku mnogo. Pokazujemo mu da nije sam. On je u zatvoru trenutno i Isus je imao strašan problem, svašta su mu radili, ali on je živ sa nama. Tako i naš Novak, ne mogu ga baciti na kolena, on je srce Srbije, naše sunce, srce slobodarskog sveta.